Nažalost, otac mi je preminuo pre par godine. Šta vas je to ipak kao devojčicu bolelo? Mama je bila i otac i majka u dosta navrata. Moja majka meni uvek bila majka, nikada mi nije bila drugarica. Konstantno neki prisutnost, neke sveobuhvatne tuge koja je bila neobjašnjiva, niti imala bilo kakvog povoda. Posle godinu dana te veze, koja je bila isto u neku ruku kobna po mene i malo rečeno turbulentna. Onda sam krenula da ispoljavam te baš neke vidove depresivnog ponašanja. Ne mogu da nađem snagu u sebi da živim. Na terapiji, sreda u 21, samo na Blic televiziji.